Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Počinje emisija Strogo lokalno. Naša današnja tema poljoprivreda i moji sagovornici Goran Mitrović, direktor zemljoradničke zadruge Agroprom iz Stare Pazove i član Udruženja poljoprivrednika Stara Pazova i Janko Turčan, poljoprivrednik i potpredsednik ovog udruženja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu i dobar dan i vam. Polako se privodi kraju ova sezona za poljoprivrednike, iako još uvek vidimo da je mehanizacija na njivama, vidimo je i na putevima. Koliko smo tokom cele ove sezone pratili radove na njivama kada se počelo u proleće, bilo je obećavajuće, pa smo imali nevreme u julu, velika oštećenja. Evo sad smo malo pre pričali o tome da je došlo i do truljanja šećerne repe s obzirom na velike padavine. Gorane, možda na početku da čujemo od vas, kako ocenjujete ovu godinu? Dugi niz godina ste u poljoprivredi. Je li specifična po nečemu? Pa jeste. Složio bih se sa vama. Prava i adekvatna reč za ovu godinu kod nas u poljoprivredi, tačnije u ratarstvu, baš je specifična u početku i solidno je to sve krenulo. Da kažemo, negde do leta, znači tu negde do žetve, dok nisu nam došle elementarne nepogode, gde sav onaj trud koji je dat za proizvodnu ovu godinu u suncokretu, u kukuruzu, u pšenici, u soji, pa i u šećernoj repi, znači gde nas je pratilo u dva, tri navrata te elementarne nepogode. Jedna od njih je i bila ta velika oluja koja je veliku štetu u opštini cijeloj Stara Pazova pričinila. Najviše se odrazilo na suncokretu, gde mislimo da Stara Pazova i Podunavlje, Stari Banovci, najviše osjetilo i dobilo taj udar tih vetrova. Posle toga smo imali jedan talas i leda, gde nam se odrazilo i na soju i na ono što je preostalo na poljima od tih nekih naših useva. Donekle i kukuruz je dobio, ali da kažemo, dosta je dobro on to podneo i elementarnu nepogodu i led i sve to, i doneo je neki prinos, ali ne bih se složio sa cenom koju nam donosi ova godina i druge stvari koje su vezane za tu cenu. Znači, cena je jako niska, gde ne opravdava poljoprivrednu proizvodnju. U svim sferama, u stvari na svakoj kulturi. Janko, sećam se da smo sa vama išli da obilazimo pšenicu negde u januaru, februaru, dakle kada je bila u toku prihrana i tada je pšenica bila u dobrom stanju. Nakon toga se pojavila i žuta rđa. Kako vi ocenjujete ovu godinu i eto, znam da ste imali pšenicu, kako ste tu prošli? Pa evo ovako, gledano, godina kao godina ne ponovila se. Bar za nas proizvođače, znači da povučemo tu neku crtu i da to se ne ponovi. Međutim, mi tu ne možemo da utičemo, znači to su neke elementarne nepogode koje nas tište, koje nas sputavaju, koje nam se javljaju iz godine u godinu. Znači, nijedna godina nema brata, neće se ponoviti ona stara, ponovit će se nova sa nekom novom problematikom, sa novim nekim problemima koje mi moramo da se naviknemo na tu i temperaturu i te nepogode i sve. Znači, ta klima na nas neće da se prilagođava. Činjenica je da sve to jeste kako jeste, samim time i poučeni ovom situacijom na globalnom nivou, znači svi ovi neki bojkoti, ne bojkoti nego ratovi koji nas se dešavaju u okruženju i svega toga. Znači, sve to utiče na celokupnu našu proizvodnju i celokupne neke situacije cenovno i sve, gde da plasiramo i sve to, tako da je to, ne znam, baš na zadnjem sastanku udruženja koje smo održali tu negde početkom ovog meseca i bili smo tamo, ne znam, nebitno sada koji broj ljudi prisutnih tamo bilo, pitao sam te naše kooperante, u stvari ne kooperante, nego ljude sa kojima se susrećemo i sa kojima sarađujemo, svakodnevno se viđamo, čujemo se preko telefona. Ljudi, šta ste vi očekivali od ove godine? Znači, mi smo dali ono osnovno što moramo da damo. Znači, od obrade, prihrane,
samog održavanja sa hemijskom bazom, znači da odradimo kako valja, međutim to se sve i šabačilo, ako mogu tako da taj neki upotrebim izraz, i krenulo je nekako stramputicom protiv nas, a da ne pričam o tim cenovnim role kosterima koji su otišli daleko, daleko, više od 50%, znači otišle neke cene dole. E sada, da li je to posljedica svega toga što je bilo prošla godina, pa su bile te neke cene, ali mi to nismo nametali, te cene. Jednostavno su se pojavile na tržištu, mi smo to prihvatili. Da li je neko iskoristio, da li nije, išlo je kako je išlo, ova godina totalno katastrofa. Ja bih se nadovezao samo na Jankovu priču. Janko kaže prošle godine niko nije nametao cene. Slažem se da nisu nametali cene, ali također sve cene koje su nama učestvovali, Janko će se složiti tim u proizvodnji, koliko nam je bio MAP, azot, semena, znači kompletna đubriva, hemija i sve ostalo, koliko je otišlo gore, znači ta neka cena otprilike opravdavala proizvodnju. Jeste. Da kada sad uzmemo svi inputi, ponovo nam idu gore, a naš proizvod da toliko procenata padne dole, pa čak i te svinje koje se hrane i prasici, znači sva stoka otišla je opet gore, koje nema rezona, nema razuma da bi ona na ove niske cene proizvoda, ja bih jedino se složio sa tim da naše, znači, cene ratarstva, ratarske kultura odu gore i da prate taj neki trend cena, znači normalno i sa gorivom i sa drugim inputima u proizvodnji, a i sa samim tim potrošačima ako je to za uzgoj stoke ili nekih drugih stvari, da se tu nađe neko merilo, znači da to bude realno, da to ne bude ni neki maksimum, a ni ovaj minimum, da to bude neka sredina da bi mogli svi da opstanemo. Sam lanac, znači poljoprivreda je osnovna grana u ovoj zemlji koja drži ovu zemlju. Znači osjetić još uvijek se ne osjeća. Ova godina svojim rezultatom, znači prihodom, bilansom, da li kod malog ili kod velikog proizvođača, još uvijek se ne osjeća se ni u državi. Osjetit će se, verujte, tek na proleće. To će biti prava slika i pravo stanje naše zemlje, našeg budžeta, naših mogućnosti i svega ostalo. Vi ste imali ulaganja, samo da se vratimo na onu prolećnu setvu, kada su mnogi poljoprivrednici razmišljali o tome da će smanjiti veštačka đubriva, da će manje ulagati, a opet ako se manje ulože ne može se ni očekivati. Zdenka, lepo ste rekli. Kako možete očekivati nešto ako ne date ono što zahteva ta kultura da bi očekivani prinos ili prihod dobili? Znači morate dati taj maksimum, znači sve što zahteva, znači nije to samo ni ulaganje u te, znači sama obrada, ne možete škrtariti na bilo čemu, maksimalno morate dati kao da će biti najidealnije. A svi ostali inputi i okolnosti nam utiču i na prinos i na prihod. Janko, hteli ste da dodate? Hteo sam da dodam samo jednu na Goranovo izlaganje. Sve se slažem sa time i još pored toga sad su u jesen, evo pre par dana, možda nedelju dana, ovi distributeri naših semena došli sa informacijom da ono što je bilo prošle godine neki maksimum, možda nekih cena, došli su još po setvenoj jedinici na 25.000 zrna, još sa povećanjem cene od 1.000 dinara. Znači, nema argumenta da oni izlažu sebe u tu neku varijantu. Da li oni posjeduju neke informacije koje mi ne znamo, ali u principu mislim da ne, nego hoće da još pokupe neki kajmak od nas proizvođača. Kada podvučete crtu, na primjer, pšenica, soja, suncokret, tu je bio dosta loš rod. Kukuruz je, kažete, Goran, je bio dobar. Međutim, apsolutno za sve kulture je niska otkupna cena. Koliko je to niže u odnosu na prethodnu ili je jednostavno niska? Drastično niže, gde na bilo koji prinos, znači na maksimalan prinos koji može da se ostvari po jutru ili po hektaru, ova cena ne opravdava proizvodnju. Nijedne kukuruze. Ne, pričamo o kukuruzu. Uh-huh. Imali smo velike štete i gubitke i u pšenici i u suncokretu, gde bukvalno se prinos negde po jutru kretao oko tone, da kažemo negde tonu i po do dve po hektaru. Na ove cijene vas nema, nemate malte ne za arendu samo da date. Jer moramo da predočimo primjer radi. Znači, Janko, izvini, samo molim te, nisam parlamentaran, da ne zaboravim. Izlazila je država, 7 dana smo se vodali po poljima, po njivama, po onoj vrućini, sve. Napravili se neki zapisnici i sad se tu stalo i bukvalno od tog avgusta mjeseca, septembra stoji sve. Da li će od toga nešto biti, da li će nas razumeti, da li će nam pomoći, da li u vidu, nije ni država svemoćna.
Ali po meni, ako je vode sposobni ljudi ovu zemlju, trebali bi da vide, jer ipak je osnovna grana poljoprivreda, da vrate jedan deo, da li u vidu semena ili nekog đubriva ili možda kroz gorivo, ili ima tu više mogućnosti kako bi mogli, ili da daju još neku dodatnu premiju na to što je iznešeno. Znači ima tu mnogo stvari, šta će biti i kako će se završiti, ostaje na vremenu da vidim. Mnogi su poljoprivrednici sa kojima sam razgovarala rekli upravo to što ste vi rekli, Janko, malo pre, ne ponovila se ova godina. Jeste, generalno moramo da kažemo tako, jer evo ja ću reći realno, znači prošle godine sam imao 2600 kg suncokreta po katastarskom jutru, ove godine 1057, znači po ceni nekoj 39 dinara 40, znači ja dolazim na tu neku... Prošlogodišnje 76. Tako je, znači 76, znači tu je, a nije 73, 65 otkupljivači, država tu nekih do 73. Mi smo isplatili sve po 76. Dobro, nebitno, sad ta dinar dva nije neka razlika, da ne pričamo. Ali ovaj, da kažemo ovako, znači na ovu mogu generalno da kažem, znači maksimalno veliki broj proizvođača u Pazovi je imao nekih 1000 kg po katastarskom jutru. Znači na tih 40 dinara koje je dobio od otkupljivača, to je 40.000. Mi smo u zakup jednog katastarskog jutra ušli sa 43.000 dinara. Znači mi smo faktički nismo ni zakup platili, gdje su nam troškovi semena, gdje su nam troškovi hemije, gdje nam je trošak kombajniranja, gdje su nam ovaj naše amortizacije, gdje je naš trud i svega toga. I tako da ovaj prevashodno tražili smo i ovaj program da odradimo sa vama i da predočimo našim poljoprivrednicima i našim kako da kažem sugrađanima, kolegama, rođacima koji nam daju u zakup te neke površine koje mi radimo, da imaju shvatanja da mi nismo ti koji ne želimo da damo. Jer prevashodno kad pogledamo, pretprošle godine je otišlo na 300 evra, prošle godine na 350, zakup ovamo tamo. Mi smo voljni da damo, ali isto tako smo voljni da i mi imamo jedan deo kolača da zaradimo. Ali ako mi moramo da damo sve njima, a mi nemamo ništa, znači moraju da imaju i oni malo razumevanja da mi to podelimo, taj neki deo tog, te nesreće, kako mogu da je tako nazovem i sve to. Jednostavno imali da prevaziđemo. Da. Imali ste sastanak, ako se ne varam, početkom novembra i upravo je tema sastanka Udruženja poljoprivrednika bila cena arende. Bili su pozvani i poljoprivrednici i građani koji daju u zakup svoju zemlju. Kakav je bio odziv i imate li neki zaključak sa tog sastanka? Pa evo ovako mogu da kažem ja ispred Gorana, nije bitno. Znači bili smo prisutni i on i ja i još nekolicina naših poljoprivrednika iz Stare Pazove. Došli smo do nekog zaključka posle tamo neke naše lične debate od tih ljudi koji daju u zakup. Nije se niko pojavio. Sada da li možda neka možda naša nemarnost, to je išlo preko radio Stare Pazove i televizije, taj oglas i to obaveštenje dva dana, možda smo mogli da reagujemo na neki drugi način, ali želeli smo da što pre odradimo taj deo sastanka, pa drugi sastanak, pa da budu ljudi obavešteni, ali u principu, da kažem realno, znači ja gledajući sa mog stanovišta koje imam ljude od kojih ja uzimam tu određenu količinu zemlje u zakup, veruju meni. I veruju to što mi se dogovorimo da će to biti implementirano ili predočeno njima i odnešeno ta vrednost koja se mi dogovorimo. I tako da ovaj, tu je neki interni dogovor, to mogu javno da kažem sada, znači preko vaših medija. Znači dogovor je da ljudi koji daju zemlju u zakup, koji ne žele da daju papire, znači o posjedovnom listu, o bilo koje parceli koju Goran ili ja ili drugi treći uzima u zakup, dobit će 250 evra. Ako daju papire, dobit će 300 evra. I to je generalno naš neki stav tih pojedinaca što smo se tamo pojavili, da istupimo kao, ako možemo, velika većina u Staroj Pazovi. E sada vidjet ćemo kakav će biti odziv. Pretpostavljam da će biti tu povuci, potegni od tih ljudi koji daju.
Očekivali su da će to biti ista cena ili možda jača, s obzirom da neki uslovi života su poskupili sve to njima, ali moramo da gledamo da je i nama isto tako. I oni pazare u nekim istim radnjama kao i mi što pazarimo. S time da mi stvarno smo tu u toj situaciji da maltene nismo 90% nismo zadovoljili onu osnovnu nulu da pokrijemo svoje troškove naše proizvodnje i da ostvarimo, znači tu nulu ne želimo da zaradimo ove godine. Ali moraju isti ti ljudi koji nam daju te neke površine u zakup da shvate da mi opet, naglašavam, da ćemo kad bude situacija te neke vrednosti koje bi trebali da budu. To je dogovor u vašem udruženju, u kontaktu ste, verujem, sa kolegama iz cele Vojvodine, iz cele Srbije. Da li se negde nešto razlikuje ili ste jedinstveni u tom smislu? Znate kako, Zdenka, samo Stara Pazova je jedno od plodnijih zemljišta u našoj zemlji. Recimo, u našoj istoj opštini Stara Pazova imate zemljišta, recimo, Belegiš, Krnjaševci, određeni deo koji nisu u toj kategoriji, znači tamo su manji zakupi. Znači i sama klasa zemljišta nije ista i sam prihod i prinos ne može da vam bude isti kao u Staroj Pazovi. Pogotovo, ja kažem, kod nas se zemlja deli od autoputa sa ove strane gde je plodnija i rodnija i sa one strane gde je loši kvalitet zemljišta i manje prinosna i manje rodnija. Prilike, to je to. Vidjet ćemo, nešto smo si dogovarali, da li ćemo još do kraja mjeseca još jedan sastanak da se okupimo svi posle još nekih zadataka koje smo dogovarali, da vidimo kako će proteći taj zakup, da li će ispoštovati i naše kolege, i drugari, i prijatelji, i rođaci, i stvari koje smo polemisali taj dan i to večer na sastanku. Ostaje da se vidi. Izašli smo sa realnim i objektivnim stvarima, Janko će se tu složiti sa tom nekom cenom. Mislim da neće se, da će se možda još neki evro ići gore, da se ne bi izgubili neki zakupi. Bilo je polemike na tom sastanku i oko nekih prepucavanja i otimanja nekih parcela naših kolege i drugari koji su jedan drugom oduzeli neke parcele. Vidjet ćemo kako će to ispasti do kraja mjeseca, ali objektivno i u načelu otprilike to su neke cene koje Janko iznaje. Obično se arenda isplaćuje sa ljudima čiju zemlju obrađujete do kraja godine ili kako to praktikujete? Pa vidi ovako, znači svako ima neku svoju metodologiju. Znači neko isplaćuje do kraja godine, to je kad god krenulo tako. Radili smo dosta više sa tom šećernom repom, pa kad je došla ta neka količina para od šećerne repe, pa se to isplaćivalo. To je bilo ili do našeg Božića ili do Nove godine ili pravoslavnog Božića ili pravoslavne. Znači to je u globalu možda nedelju dve razlike. I to je tako išlo. Međutim, bilo je tu nekih ljudi koji su ulazili u zakup pa su imali neku metodologiju da plaćaju u letu. Znači sve to interno od samog zakupodavca i zakupca. Kako se dogovore i šta će biti. Znači tako da to je to, ali da ti kažem iskreno, gro je bilo ono oko Nove godine i svi su se obradovali da li dođem ja ili Goran, pa donese taj, dolazi Božić i šta ja znam. To je bilo, Bog zna kako dobro i to je bilo tako. To je neko nepisano pravilo. Tako je. Gde smo i polemisali, Janko je tu prisutan, složit će se. Možda i ona ideja i predlog koji je donesen, sad prethodni sastanak koji smo imali pre dve nedelje, da se možda arenda plaća po skidanju usjeva za tu godinu. Što samim tim reper koji vas prati cijele godine i input i ulaganje sve to i na kraju ta neka proizvodna cena može da vam kaže da li možemo da to da platimo i pokrijemo ili ne može. Da. A ovo davati unapred kao što smo uradili prošle godine, pa Janko čovjek i ostali ljudi koji obrađuju neke svoje površine već decenijama da kažemo ili mi, bukvalno su nam cene neke nametnute, mimo toga nametnute su nam cene i đubriva, i mapa, i azota, i svih drugih inputa u proizvodnji. Mi smo maltene obaranjem naših cena u ratarstvu došli do svršenog čina i ljudi u ratarstvu više nema. Bukvalno je došlo tako, ovo je jedna možda od, kažu da je loša bila 2012. sušna je ovo. Verujte, bila je mnogo bolja nego ova godina.
Jeste. Sa finansijske strane mnogo bolje. Cena arende koju ste upravo pomenuli 250, to je 300 evra, to znači vi treba da platite za ovu godinu ili za narednu? Za narednu godinu, godinu napred. I još moram da dodam tamo, znači naš interni dogovor jeste takav, znači 250 ide prema svima. S time, onaj ko da vlasnički list za parcelu, Goranu ili meni ili bilo ko... Može da se preda u za subvenciju. Tako je. Dobit će, kad mi dobijemo od Ministarstva poljoprivrede, tu nadoknadu. Znači, dotle nećemo tih 50 evra dodavati. Nikome davati. Znači, dati sada svima 250, a onaj koji je bio fair pa nam dao gazdinstvo, znači da mi možemo da uživamo, po naplati od ministarstva, mi ćemo ga odmah procesuirati i platiti vlasniku parcela. Što se tiče subvencija, vi ste, verujem, sve zahteve predali, sve ste koristili što se moglo koristiti da bi jednostavno pomogli, što je država izlazila u susred i pomagala poljoprivrednicima. Ili to dovoljno ili vi, vidim, smejete se? Zdenka, ja bih se nadovezao na ovu vašu temu. Malo je tema škakljiva. Zašto? Iz više razloga, bukvalno slabo se isplaćivalo, slabo se to poštovalo i dosta nam kasni ta subvencija. Maltene nova proizvodnja krene, a oni završavaju sa isplatom subvencije za tu prošlu godinu. Mi imamo, evo, naš primjer, pošto smo mi u šećernoj repi, otkad ja znam za sebe i moja porodica i otac, koji su decenijama radili na toj šećernoj repi, bukvalno i mene i unuke, naterali znači, da se bavimo time, gdje smo mi mimo toga i zavoleli sve to. Mi imamo obećanje od države da ćemo dobiti subvenciju. Niko nije rekao kada. Spomenuta je cifra. Šta se tu desilo, šta se dešava? Evo, verujte, stara repa se privodi kraju. Ja očekujem u narednih desetak dana da bude završeno u većem delu naše zemlje. Možda neke firme koje su kasnije krenule sa vađenjem, pa će preneti u decembar i sve to. I zavisi normalno i od vremenskih uslova. Ali šta se dešava sa tom subvencijom, znači sa tim nekim bonusom koji su nam dali da bi je sejali, nije završeno i ne znam da će uopšte i biti. Znači, samo je obećanje bilo, znači, rečeno je tih nekih 35.000 dinara po hektaru, šta se dešava, da li će ići preko države ili će ići preko prerađivača, takozvane šećerane, to niko ne zna, ali dobro bi došao u ovom teškom vremenu u ratarstvu, ta jedna doza finansijske podrške, da li je to od repa ili od neke druge kulture, svakom domaćinu, verujte, mnogo znači. Mnogo je pitanja i mnogo pitanja u stvari bez odgovora trenutno. Koliko vidim i koliko sam pričala sa poljoprivrednicima, svim su vrlo nezadovoljni i očajni zbog vrlo teške godine. A treba početi novu proizvodnu upravo to, godinu. To što je i Goran malo tamo na početku emisije rekao. Kako razmišljate u tom pravcu? Da će biti jako teško, jer sada primjera radi. Nije nama problem uzorati te neke površine koje trenutno radimo, obrađujemo svako od nas. Znači, tu nam je ulaz gorivo koje ćemo uložiti i koje ćemo sve to. Sad, da li ćemo ući u tu istu proizvodnju sa mineralnim đubrivima, to je dobro pitanje. Svi znamo koja je to cena i sve to i koje su to neke vrednosti. Znači, mi koji radimo tu neke decenije, te neke naše iste površine, može jedna godina da prođe ako se tu namesti neke okolnosti, da tu bude neki raspored padavina, količina padavine i sve to, nadomestit će to sve. Ali niko nama i ne garantuje da će biti te padavine i da ćemo mi te prinose imati. Ali da se ulazi u kompletnu onu proizvodnju koju smo mi pravili godinama, znači sa tom nekom preporukom od stručne savjetodavne službe koji su nama predočavali na nekim predavanjima, pa napravite analizu, pa mi ćemo vam reći šta imate trenutno sastav zemljišta i onda ćemo mi dati preporuku na te neke 4 godine, pa vi se pridržavajte svega toga. Verujte mi, znači, generalno mogu da kažem 25% će ljudi ispoštovati to, znači ispoštovat će prema šećernoj repi, može još da se domesti u proleće, znači prema pšenici i prema soji. Znači, to su neke kulture koji će sada ljudi dati.
dati. Znači, ispod suncokreta neće, kalcijumska biljka, kalcijuma, hvala Bogu, imamo. Što ja znam, azota, ako bude nešto 50 kila, to ćemo da domestimo, koliko će imati sredstava ili koliko će biti cena u proleće. Soju ne možeš da dopunjavaš, neće sazreti u toku vegetacije do ne znam kog perioda. Znači, to su te neke dve sada trenutno kulture gdje će ljudi dati možda ili neće. Znači, moje gledište 25%. Proleće će da kaže svoje, bit će tu velikih problema, bit će tu velike čistke među nama poljoprivrednicima koji će basnoslovno da kažu ja više ne želim da radim, da će nekom drugom te neke njihove površine, jer neće moći da izađu na kraj sa tim cenama koje će se pojaviti u proleće. Iz jednog razloga, znači svesni smo jako, Goran i ja, i uopšte ljudi koji stvarno gledaju realno sada trenutnu situaciju, da mi skladišnog prostora za prijem neke robe trenutno nemamo. Ljudi su iznosili na neke piste, na neke puteve koji nisu trenutno u funkciji da lageruju kukuruz pod vedrim nebom, pod okolnostima da pada kiša, da zakišnjava sve to, jednostavno da otkupe, da ispoštuju te poljoprivrednike ili kooperante sa kojima sarađuju dugoročno. I znači, verujte mi, ljudi nisu svesni situacije proleće. To je moj generalni. Da ostanemo još samo kratko na jeseni. Gorane, jeste li smanjivali, povećavali ili površine pod pšenicom su ostale iste kod vas? Jer prošle godine čini mi se da su mnogi podstaknuti dobrom cenom suncokreta povećavali površine pod suncokretom. A opet se mora poštovati i plodored. Kako je to sa pšenicom kod vas? Pa jeste, Zdenko, vidite šta. Mi gledamo u globalu, recimo u zadnje jedno 5 godina, naše površine su tu negde slične. Vrte se možda, pošto obrađujemo negde oko 3000 hektara zemlje za sama zadruga i porodica Mitrović za sebe, kako u našoj opštini, tako i u opštinama Inđije i Pećinaca i Zemuna. Gledamo negde otprilike i zbog tog plodoreda i zbog nekih setvenih struktura, znači tu smo negde, vrtimo se stalno na 20, 30, 50 hektara gore dole, ali tu je negde. Bukvalno u svim kulturama, i sa šećernom repom, i sa pšenicom, i sa sojom, i sa suncokretom, i sa kukuruzom. Radovi se privode kraju, dakle, dosta je tema kojih smo se dotakli. Da li ste hteli još nešto da dodati ili polako da zaprivodimo kraju ovu emisiju, a verujem da će biti prilike još da govorimo na ove teme u poljoprivredi. Ja bih da dodam na Goranovo izdavanje sada, znači, slažem se sa njime, znači svi smo mi tu u toj problematici i svi radimo te neke površine sa pšenicom, ali moram da prijavim, ne da prijavim, nego da dodam, znači, tematiku koja nam je jako sada škakljiva, znači nenormalne velike količine glodara, voluharica, miševa, nekih štetočina koji nam sada direktno utiču na tešku situaciju u ratarstvu, u proizvodnji pšenice, a samim time i, znači, cene tih nekih repromaterijala koji ulažemo za suzbijanje tih glodara. Znači, to je basnoslovno, to su neke cifre, znači na desetak hektara, znači to je po 100 kila, 200 kila sredstava nekih za suzbijanje tih štetočina, ali što je sada, to je u prvom mahu bilo. Mi moramo da odradimo drugi mah dok ne krene još neko bokorenje, stabilizacija tih kultura pšenice, jer može se očekivati da padne neka određena količina snega, pa da to pokrije sve, pa nećemo moći da dejstvujemo. I ako to ne napravimo, bit će katastrofa za proleće kad se skine sneg. Tu je isto problem i sa samom radnom snagom. Nemate radnu snagu koja ima veće površine, znači bukvalno ne možete da izvršite zaštitu od glodara. Mi smo bili prinuđeni, Janko to čovjek zna, tu nam je nešto i pomogao oko nekih nabavki i svega toga. Mi smo bili prinuđeni da bukvalno rasipačima mineralnih đubriva izvršimo zaštitu od glodara. Jeste daleko i skuplje i veće količine vam trebaju i sve to, ali to nam je bio jedini način. Ne možete naći 10 ljudi da ih angažujete, nije bitna cena. Znači, jednostavno izgubili smo radnu snagu, nemamo. Nemamo, i to je ozbiljan isto jedan problem
sa kojim polako već i živimo i snalazimo se i što se kaže, nadovijamo se na određene načine i mogućnosti da bi rešili te neke naše prateće probleme u proizvodnji. Vidite li budućnost poljoprivrede u nastavku? Nastavljate da radite? Započeli ste jesenju setvu, eto, radite na njivu jednostavno. Kako razmišljate sada? Nadamo se i priželjkujemo bolju budućnost u poljoprivredi. Nije samo na nama, dosta tu drugih inputa i stvari ima koje utiču na sve to. Pa neka vreme pokaže svoje šta će biti i kako će biti. Granota bi bilo sada, primjer radi, imamo mi tu nekog iskustva decenijskog. I sada tu smo negde u nekim godinama, mi ne možemo da menjamo branšu. Znači, mi jesmo u toj priči, mi sada sve znamo. Nama faktički ti promoteri koji nam dolaze, kaže šta da dolazim kod tebe kad ti tu problematiku znaš, znam tebe, znam uopšte šta primenjuješ, tražiš informacije od mene, tražiš uputstvo. Janko, vidi, oni su trgovci, nisu oni promoteri. Pa vidi, jeste sve oni to. Oni su trgovci, znači nude nam nešto da bi nas dobili i da bi nam to nešto prodali. Sam si rekao sada, znači šta su uradili, znači faktički za određene kulture sezona nova proizvodna nije krenula, već su podigli cene gore. A dokle više? I dokle još više? Da nadovežem sada pre par dana, znači odluka Evropske unije, uopšte i odluka našeg ministarstva, svega toga, 113 preparata, znači na bazi nekih tamo, šta ja znam, baza, zabranjeno za upotrebu ovde. Šta će biti do godine, neka nam je Bog u pomoći. Tu će, verujem, agronomi i zaštitari biti u velikoj nedoumici šta da rade i kako da rade. Zajedno sa vama, proizvođačima, naravno. Bi se povuci i potegni. Nije dobro. Uopšte nije dobro. Ali ajde, kao što sam rekao, da se ne ponavljam. Nadamo se i svi želimo lepšu i bolju budućnosti. Znači, bukvalno svima i samoj to našoj branši poljoprivredi. Da to bude nešto realno, da ne bude nerealno, pretarano veliko, ali da ne radimo ni sa minusom. Znači da bude nešto gde može, znači i čovjek mlađi koji od Janka i mene, koji je ostao na tom poljoprivrednom gazdinstvu, koji želi da se, koji se i bori, ne da želi, bukvalno se bori s ovim inputima, čovjek ne može. Ni mi, a kamo li onda se izbori. Toliko za sada u ovoj emisiji. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam. Prijatno. Dakle, pričali smo o tome šta sve tišti poljoprivrednike, pokušali da sumiramo ovu godinu koja je bila izuzetno teška za proizvođače, pre svega za ratarsku proizvodnju, a moji gosti bili su Goran Mitrović, direktor zemljoradničke zadruge Agroprom u Staroj Pazovi i Janko Turčan, poljoprivrednik i potpredsednik Udruženja poljoprivrednika Stara Pazova. Vama se zahvaljujemo na pažnji. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice mogu biti organizirane. Iz septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj.